najbolju šansu na meču imao je Filip Kasalica. Opasna lopta ka Đađeđe, u Đađeđe! Dobro je. Otkrijena na opasnost, ali samo za kratko, neverovatno da je Rijera ostao usamljen na petercu, iako je bila šansa ovako ozbiljna već 5 sekundi pre toga, nisu se dobro snašli sada zvezdini štoperi, kasnio je Krneta i pravo nijotkuda Sito Rijera, koji godinu i po dana nije uspevao da postigne gol uopšte igrajući za Črnomorec na više od 25 utakmica u ukrajinskom šampionatu, samo jednom je dao gol u kupu. Evo, on je ove sezone već bio strelac na ovom stadionu protiv Vorskle, a sada postiže vodeći gol u 32. minutu iz prve prave prilike koja se ukazala najpre Đađeđeju posle dubinske lopte. Rekao sam da je Fontanelio veoma opasan sa tim dodavanjima. Bajković je istrčao i loše se ovde snašao Krneta. Em što nije uopšte zakačio loptu, em što je na kraju Antonov asistirao, Krneta je već bio na travi, a Sito Rijera na pravo mesto, Španac dovodi Črnomorec u vođstvo.